tri, četiri, sad! Sviće, gdje se nalaziš? To je tvoja soba, nešto je čudno. Imaš novi krevet. Imaš novi krevet, imaš novi ormar. Ako imate starijeg brata ili sestru i živite na Balkanu, verovatno znate šta se dešava. Stariji je dobio da ovi ostali nasleđuju, tako sam ja nasledio sad svakiv krevet. U ženiku smo, ljudi. Big news, happy news, nisam ni tebi rekao. Smršao sam 5 kilo. Otkrio sam tajnu smršavanja. Ste spremni da vam kažem? Oh my god, jako jednostavno, ima dva koraka. Jedeš manje i treniraš. Trenutno 26 stepeni i 10 sati i dan je tek počeo. Mogli bi da krenemo napolje i zajedno da provedemo ovaj dan u ovom vlogu. Si poraći, bro. Ti bravo, poraći. A si poraći kakvi si debeli. Baš ćeš. Baš ćeš debeli. Što si stromirao, Lazo? Ja sam misli ti neki opasan. Aaaa! Njom je zgunak. Njom je zgunak. I tako, devojci ti ko nije. Nije što bolje. Bađu, uvodi u zmiju, ode! Ovaj video sponzorisan u NFSM-e, prava stvar za mene i vas. Preliva li komšio? Preliva, preliva i tek će da preliva. Da i vama preliva. NFSM-e zlata vredi. Ljudi, s obzirom smo ženi i kutu ima prostora, nismo onako u gradu guž, znači možemo pucamo s Luki strelom, došli smo na poljanu. Napravio sam metu malo pre. Ja sam baš zadovoljan, odjednom smo palili možda 60-ak strela i sigurno 90% smo pogodili, tako da smo dobri. Do ove distance smo dogurali na kraju. Gađali smo ceo džak. Za kraj sam mislio da imam sa koje razine mogu da pogodim džak. Znači ne idem na konstantnu preciznost, nego samo jednom da pogodim. Bravo! Opa! Da, možda dobaci pogodi guca. O! Da se ne lažemo, neću pogoditi, ali ajde da probamo. Ja ne vidim džak, brad. Samo ne ubijem neku komšiju, brate. I kola da ne razbiš. Svako nešto kao u zemlji, samo... Wow! Sad sam pun sebe. Sada si pun sebe. Pokvala si mi trenutak. Čekaj, nemoj se ljutiti. Nemoj se ljutiti. Jako je bilo blizu. Jako. Pipni mi srce. Meni nije bilo dobro dok je letalo. Da pogodilo? Nije. Trgao sam se. Gledaj. Jedan korak. Jedan korak. S obzirom da se boja da li će pogoditi kola, odlično, savršeno. E sad prelazimo na eksperiment. Želi smo da testiramo koliko dugo strela može biti u vazduhu. Ovo je bio dosta solidan test za daljinu. Ovo zadnje što smo gađali, ja sam jako zadovoljan. A sad ćemo da imamo koliko strela može dugo da leti u visinu. Ovaj moj luk nije profesionalan.
I verujem da ima nekih mnogo jačih lukova koje bi ja mogao da ispalim, ali ovo je neki kao početnički luk. A sve jedno mislim da će biti zanimljiv eksperiment. Šta ti misliš, koliko sekundi? 5. Ja kažem 6, budem optimističan. Prvo smo testirali sa strelom sa sunđerom. Iskreno, iznenadilo me, dosta dugo letela. Skoro 5 sekundi. Nažalost, ovu normalnu strelu nismo mogli da snimimo jer je previše brza i tanka i ono, jako teško snimiti s kamerom. 4, sad! Ali moje oči su uspjeli da isprate strelu i ovo je bilo vrijeme. Bum! Sad je pala. Ravno 8 sekundi. Ne znam što da radim s tom informacijom, ali zanimljivo je. Sve što ću reći je... Brči mene, mene, mene. Gdje će moje bobe? Ćao, lijepi. Pa diši, pa diši. Ćao, Ivo. Ćao, Ivo. Ivo ne žele da se mazi. Šta je bilo god? Ajde, uđemo u njih u kućice i da budem tu. Ajde. Vidim šta će onim raditi. Pa ja neću moći ući kroz to. Možeš da uđeš? 100%. Ajde. Kako Vesić, ono kad stavi ruku, može da prođe, brate. Oh my god, znači ja mislim da ćeš biti dupe da uđe. Aaaa! Oh my god. Sedi u svoj ćošku i koliko imaš mesta tamo u ćošku. Ja se dimo, će te da uđu. Ila ne. E, čao, lijepi. Ajde s nama u kućicu. E, gdje si si vojni? E, čao, Čiko, ti si dobri kjer, vidi ušao je kod nas. Bravo, lijepi, pa čao, Čiko, ti... Oh my god. Vas nije previše četvoro ovde. Podsjeti me, zašto sam ja pristao na ovo? Pa da budemo kjerovni jedan dan. Aj, budemo kjerovni jedan dan. Nemoj mi liza kameru, beži! Ulizo kameru. Ne! Ej, ne možeš tako. Ne možeš tako da čituješ. Ljudi, htjela sam da upršim kocu. Čekaj da namestim. Ne čujem ništa, brate. Oh my god! Znala sam ja da ti mene zoveš. Ne vidim ništa na ovu, kako se na ovu. Nije mi znala sam, ajde vidjela sam svi. Josipa, koja nam je možda više fajla od Kerova? Jeca. Jeca, ja znam da Jeca inače stavam u klipovima na glavnom Stubri kanalu, ali tamo su ono neki izazovi, challenge, šta ja znam. A kad ćeš Jeca da pričaš? Šta te muči u životu? Jeca, kako to kad imaš? Kako to kad imaš 17 godina? Ja sam danas oficijalno rekao Jeci da više neće govoriti ništa šta da radi sa svojim životom. Može samo da donosi odluke. Igra Minecraft. Jeca igra Minecraft. Ali ne ono kao minut. Nego život. Možda se uozbiliš Jeca s ozbiljne godine. Ružna, bre. Slažem se. Mislim, i ja sam ružan. Ne, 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 ne. Hajde, brate, kuvaj, šta sad nisam? Sam ja ovdje stavila što sam žena, treba ja da kuvam, i to je tvoje ponašanje. Ti kao muškarca da budeš sam samostalan i da skuvaš taj pulj, nisam tu ja neka tvoja robinja. Jeci se i ja puding, ili ću da jedem puding. Kako je mleko slano? Za sve ljude koje ne vole da piju mlijeko, u zdravlje. Se neko seća ovoga, ovo je bilo iz vloga iz Grčke, kad još nisu bili popularni youtuberi. Iako ti klipovi sad imaju više pregleda nego svi tvoji klipovi na tvom kanalu. Upala nam je loptica za tenis u puding. Ko može duže da tapka lopticu? Na ovome. Dvije pobeđene, jedan ima za mene. Sljedeći se zove.
my god.